Dugogodišnji problemi u Srbiji i regionu su velika stopa nezaposlenosti mladih i trend odlaska u druge zemlje u potrazi za poslom. Ponuda i tražnja na tržištu rada uglavnom su neusklađeni. Poslodavci često tragaju za kvalifikovanom radnom snagom, a omladina za poslom, jer nisu edukovani za oblasti u kojima posla ima. Zato mladima nastoji da pomogne Udruženje Centar za obuku Stepa. Ovde se stiču nova znanja i iskustva. Ovde mladi nekoliko puta nedeljno uče da šiju. Pripremaju se za rad u tekstilnoj industriji, a neki žele da realizuju ideje o sobstvenom biznisu. U svakom slučaju, kažu, nova znanja i vještine donose i nove mogućnosti. Ovaj put smo imali priliku da svoje znanje i vještine pokažemo u Novom Pazaru, u jednom lokalnom preduzeću. Kroz ovaj projekat je prošlo ukupno 100 mladih. Projekat se privodi kraju, planiranje da traje 6 meseci. Gledali smo da to nekako zbog cijele ove situacije i zbog aktualnog virusa, da to budu manje grupe, da zaštitimo kako i nas, tako i same kandidate. To su uglavnom bile neke manje grupe, gde su ljudi dolazili 3 do 4 puta nedeljno. Kroz ovaj projekat mladi stiču praktično iskustvo, unapređuju svoja znanja i povećavaju mogućnost za rad u industriji u kojoj postoje potrebe za radnom snagom. Obuke i stručna praksa su prilagođeni potrebama tržišta. Nekako smo se trudili da ljudima prikažemo sva znanja, da to nekako na lakši način shvate i urade. Dobro. I sad, držiš kaminu. Dobro. Ideš. Katarina Vasović završila je gimnaziju i studira prava. Međutim, sigurnost vidi i u dokvalifikaciji. Mi smo prezadovoljni programom. Drugarice i ja smo za program saznali putem flajera. Prezadovoljni smo, program se privodi kraju i srećni smo što smo naučili nešto novo i stekli neka nova iskustva. Koliko će ti značiti ovo? Pa, samo iskustvo značit će mnogo. Jedno novo saznanje sutra može da nam zatreba u bilo kom smislu, tako da dosta će značiti u svakom slučaju. Ovdje imamo više ljudi koji su završili fakultete, neki su čak završili više škole, međutim, oni su bili željni da steknu neka nova znanja i veštine koji će kasnije možda im služe u životu i radu. Prosto su želi da se oprobaju u nekom novom poslu, nekim novim aktivnostima, nevezano za škole koje su završili. Mladi iz Centra za obuku Stepa mislili su o svemu. Sve ono što ovde bude sašiveno bit će iskorišćeno. Šta je još važno da napomenem, a to je da smo u sklopu projekta predvideli i ove vrećice koje će da služe osobama ometenim u razvoju, koje ćemo kasnije da doniramo u Valjevu. Također ovim projektom je predviđeno da kandidati urade i mantile i majice koje ćemo da doniramo Crvenom krstu. To je još jedan od benefita ovog projekta, tako da smo mi zadovoljni i što se tiče ovih ideja i što se tiče samih kandidata. Važnost ovog projekta najbolje se vidi u aktuelnim podacima prema kojima je u Novom Pazaru oko 22.000 nezaposlenih, od kojih su preko 30% mladi. I ovom priliku hoću još jednom da se zahvalim Ministarstvu omladine i sporta koji su pružili priliku da možemo takav jedan projekat da realizujemo u jednom gradu mladih, gde je prosto neophodno da ljudi imaju što više znanja i vještina da bi došli do posla. Ovo je treći projekat koji Udruženje Centar za obuku Stepa realizuje uz podršku Ministarstva omladine i sporta. Kroz radionice u prethodna dva projekta u Raški prošlo je oko 240 polaznika.